I pozdrav svima ljudi, dobrodošli još jedan moj video klip. U današnjem videu ćemo da pravimo jedan squad builder serije A. Mislim da sam već ovo snimao ili ne. Ali ovo je potpuno jedan drugačiji tim koji ne sme da pređe više od 120 do 130k, znači ne sme da prođe više. Tako da, hajmo da krenemo. Na golu idemo sa Lopezom zato što Buffon ima 82 cena, a Diego Lopez 83, sad mogu da stavimo ono Handanovića, ali dobro, stavit ćemo ipak Diego Lopeza i on nije loš. Idemo dalje, za prvo center backa ovdje stavljamo našeg fudbalera Nemanju Vidića. Tako da, jako solidne ocene, jako dobre ocene i tako. Znači, samo da napominjem da nećemo imati nijednog informa u klubu, tako da, to sam odlučio da napravim, tako da, ajmo da idemo na drugu center backa. Drugo center backa ide, ajmo prvo, Chiellini. Chiellini je jako dobar futbaler, samo moram da ga nađem. Ok, nisam vjerovatno da pokucao. Možda ću ga ovako naći drugačije. Vjerovatno ću ga ovdje naći. Evo ga. Marquinhos, ne Marquinhos, nego već Chiellini. Idemo dalje. I zadnji u odbrani je Barzagli. Da, ljudi, Andrea Barzagli, jako dobar fudbaler. Sad, idemo dalje na poziciji RM. Ćemo staviti Cuadrado, staru karticu. Ako uopšte i ima Cuadrado, da, ima Cuadrado iz Fiorentine. Onda na drugoj strani ide jedan lav, znači brz, spretan, dobar dribling, solidan šut, Žervinjo, znači jako jeftin, a dobar fudbaler. Sad Cuadrado malo skuplja, ali dobro. Sad ide ovdje, ovdje ćemo stavimo Pirla, da, Andrea Pirla. A ovdje ćemo da stavimo Pogbu. Paul Pogba, jako dobar futbaler, običan Paul Pogba. I sad idemo na 3 zadnje futbalera, ovdje ćemo da stavimo Vidala, inače Arturo Vidal. Jako dobar futbaler. I ovdje stavljamo Teveza. Carlos Teveza. I sad zadnjeg jako jeftinog fudbalera, a to je Higuain izašla je Man of the Match kartica koja je onako ne toliko skupa dobra. Oko neko Bilio koji sam malo manje, ali mi stavimo običnog Gonzalo Higuaina. Jako dobar fudbaler, tako da ide Higuain kod nas. Sad, ovaj klub na početku vredi 128.000 kao što vidite. Do PC nešto 15.000, to nije sad ni bitno. To mi ne važi se, ajde tako da kažem. Ovaj tim vredi tako nešto 120 nešto. Kao što vidite, to će sigurno biti bez vezica ako ubacite ovdje šteg fudbalera. Rating 70, prvih 11 i 100 chemistry, što je jako bitno. Ne bi sada dužim ljudi, hvala što ste pogledali i ovaj video, mi se vidimo vrlo uskoro. Ćao!